Zdravo, ja sam Miloš Cvetković, dolazim iz Beograda, imam 22 godine i studiram Visoku školu elektrotehnike i računarstva. Trenutno sam produžen, treći produženi godin. Prošle godine sam bio na Martinim vinogradima, to je država Massachusetts. Lepo mesto, ostrvsko, dosta plaža, dosta sunca, sve u svemu lepo mesto. Prvi poslodavac bio je Black Dog, kompanija, radio sam u pekari, bio sam pekar, noćna smena je bila pretežno, satnica je bila 13. Pa, zadovoljan sam, iskustvo je, mogu reći, svidelo se u početku, s vremenom malo, kako se zove, malo više se umaraš i to, ali ja mislim da je tako sa svakim poslom, dosađuje, ali sve u svemu lep posao. Imao sam drugi posao, radio sam u liquor store-u, prodavnica pića, satnica mi je bila 14, radio sam i kasu, radio sam i pozadi, dopuna rafova i svega. Isto lep posao, dosta im, tu je bila i konverzacija sa klijentelima, uči se engleski, stvarno super posao je bio. Pa najteže, ne znam, meni najteže bilo što sam radio oba posla, radiš oba posla, bilo stojiš na nogama i najviše kao umara se fizički. Ali ovako, nisam imao problema sa ljudima, engleski sam solidan, imao sam iskustva, tako da nije bio problem, možda je to stajanje po ceo dan, tako umor, ali ovako ništa teže. Jesam, pa nisam nešto preterano, išao sam Boston i New York i posle sam obilazio da imam neke rođake, onda sam išao malo kod njih i tako. New York, zašto je urbaniji, brži je dosta grad, mi mladi, ne znam, da volimo tako, više volimo da je sve brže, ovako, Boston je dosta sličan našim gradovima, svi kažu da je jedan najpribližnijim evropskim gradovima, ali nešto, mislim da je lep je, ali nije toliko nema tu privlačnost kao New York, grad svetlosti, svega. Naravno bi otišao, mislim da bi otišao na neko drugo mesto, treba vidjeti dosta toga, Amerika je velika, treba otići na neko drugo mesto uvek, mislim da je to iskustvo, poznati nove ljude, naravno imam dosta prijatelja tamo, ali vole bi da odem negde baš na zapad, na obalu, negde gde je novo iskustvo, novi ljudi i to.